videli čemu smo prisustvovali i ne mislim da više od 1% ljudi u Srbiji zna šta je CERN, ne bi bilo nenormalno da zna veći broj ljudi, ali to jeste jedna od najvažnijih naučnih institucija u celoj Evropi, 70-godišnjica je danas i ovo sve o čemu smo danas govorili, dakle o česticama, o tome kako je nastao svet, kako je nastao univerzum, ali sve to što se ovde spozna, sve što saznaju, koristi se u različite svrhe, u dalju industrializaciju, oni su izmislili World Web, dakle preko njih se usavršavaju lekovi za ili lečenje raka, dakle sa mnogo preciznijim na manje tačke, a ne na šire tačke, da se napada tim protonima, elektronima i nisam naravno fizičar da bih mogao da dajem preciznije informacije. Što je za ljude važno, 23 naša čovjeka su stalno ovde, a veliki broj ljudi sa Instituta za fiziku, fizičkog fakulteta i drugih naših institucija dolaze, nude i daju svoje znanje, takođe uče i ono što sad jeste ključni problem, i o tome sam danas govorio, je činjenica da mi moramo sebe brže da menjamo, da razumemo šta je to što se dešava u svetu. Kao što i Evropa mora brže da se menja. Svi u Evropi smo prilično razmaženi. Jedino pitanje za sve zemlje i za sve ljude u Evropi je samo kad će veća plata, a ne možemo li sebe da promenimo, možemo li da radimo više i kad ćemo manje da radimo. Švajcarska je do skora bila izuzetak, oni su pre 3-4 godine na referendumu odbili veći broj praznika i neradnih dana, dakle bili su toliko odgovorni, što je bio, pretpostavljam, jedinstven slučaj u Evropi, oni po svojoj tradiciji referenduma, još iz Landsgemeinde perioda, dakle, su odbili veći broj neradnih dana, e sada i kod njih ove godine ili jeste ili će biti potpuno drugačije, sve se promenilo, uticaj i COVID-a i socijalnih mreža je sve u svetu promenio, posebno u Evropi, gde postajemo lenji uz takozvani digital laziness i ne pratimo i kasnimo za Kinom. Kasnimo za Amerikom, kasnimo za Kinom. I to kasnimo ozbiljno i teško ćemo stići. Čuli ste danas Ursulu von der Leyen koja je rekla imali smo 30% patenata na nivou celog sveta, danas imamo 15% patenata na nivou celog sveta. Svi brojevi naši idu na dole, svi brojevi i kineski i američki idu na više, idu na gore. Svejedno, CERN je najbolja institucija u Evropi, ako to smijem da kažem, i za nas od ogromnog značaja. Mi smo jedna od 24 članice, punopravne članice, ponosan sam na tu činjenicu i verujem da ćemo i dodatnim ulaganjem, ali dodatnim ulaganjem u ljude koji su ovde moći da doprinesemo daljem razvoju Srbije. Morat ćemo da imamo nuklearnih fizičara više, to će morati postane ne predmet samo poseban i potpuno odvojan i samo usko stručan, već i drugi morati to da izučavaju, morat ćemo nuklearne inženjere da imamo, jer nećemo da imamo struju. To što mi imamo mnogo budala u našoj zemlji koje su nam uništile i rudarsko-geološki fakultet i koje nam uništavaju sve, uništavaju svoju zemlju. A to ne možete svima da objasnite, jer ne postoji, Descartes je davno rekao da je racio nešto što je najbolje raspoređeno među ljudima, svi misle da ga imaju dovoljno i niko se ni sa kim ne bi menjao. I kad god ljudi pričaju o budalama, uvek, čak i kad govore to o sebi, to se šale i ne misle ozbiljno, ali vrlo ozbiljno misle kad govore o drugima. Ali mi moramo da razumemo šta je smisao razvoja i kako možemo da razvijamo zemlje. Evo super, prihvatam, svi su oni pametni, mi smo blesavi, ludi, kako i god hoće, samo dajte ljudi, razmislite šta je to što gura zemlju napred. To što gura zemlju napred, to je ulaganje u znanje, to nije samo kad će meni veća plata, nego kad ću više da radim i koliko ću više da radim i koliko ću više da učim, a onda kada više radimo i kada više učimo, onda stiže i veća plata. Sve mi da vas pitam nešto, da budete pošteni. Jeste li 2012. ili 2013. nije važno, radili tri puta manje, odnosno radite li danas tri puta više, pošto vam je plata tri puta veća nego tada? Jesmo li fair prema sebi pa da kažemo da li radimo tri puta više? Ajde uračunajte koliko vremena dnevno potrošimo u Americi, 2 sata i 47 minuta
u tokom radnog vremena se potroši na takozvane digital laziness, odnosno ulaganje u gubljenje vremena na poslu, dakle drndanje telefona, računara i svega drugog. Dakle, ako mi to ne promenimo, mogu sam nas da kažem, divna priredba je i sve je lepo. Divna priredba, ali zaostajemo. I gubimo trku sa drugim delovima sveta. I morat ćemo sebe da menjamo, svoje navike da menjamo. Ne da radimo manje, ne da učimo manje, već da radimo više i da učimo više da bismo mogli da idemo korak sa svetom. Nećemo da imamo struju, nema ko da nam vodi te nuklearke. I dovešćemo mi sa strane ljude koji će da urade. Evo, Francuzi imaju najbezbednije, najčistije. To je najčistija energija koja postoji. Uradit ćemo sa njima, platit ćemo skupo, obezbedit ćemo novac. A ko će da nam vodi te nuklearke posle toga? Moramo da imamo svoje ljude, moramo da godišnje 150, najmanje do 200 najmanje stručnjaka za tu oblast školama. Možemo li mi to danas? Ne možemo. Kao što ne možemo mnoge druge stvari. Znate li koliko smo mi izgubili zbog ludovanja ovog oko litijuma? Koliko smo izgubili stručnih ljudi za narednih 20 godina u našoj zemlji? Nećemo imati ljude stručnjake za rudarstvo, za geologiju. Još kažu, znamo, naći ćemo mi vas. Da li ste vi ljudi pri svesti? Da li ste vi svi čisti? Tražit ćete geologe, pa nećemo da imamo ni jednog geologa. Šta ćemo radimo posle? Da zatvorimo i zaključamo zemlju. I kažemo, pustit ćemo budale da nam vode zemlju od čistog vazduha. Da nemamo struju, da nemamo ništa. Zato što kažu, kako su oni rekli, imamo vode u Mačvi za 80 miliona ljudi. I vi ne verujete da takve budale postoje koje to izgovaraju. I šta ih briga? Kaže, pa gde si to video? Pa piše na internetu. Pa piše i na tarabi, pa se niste zaletao na tarabu. Mnogo toga ćemo morati da menjamo i naravno da je nervoza sve veća. I kada je Bela kuća saopštila da Iran, što nema mnogo veze s ovim, hoće da napadne Izrael, ode Ursula, gledaj sad ko će šta da radi, pa se sada se snalazimo. Nažalost, sve ide u onom smeru, baš kako sam govorio pre 2 meseca. Nažalost, ne zato što sam mnogo bistar i pametan, nego zato što sam ređao činjenice. Ništa, potpuni haos očekujem. Ja se nadam prvo da to neće se desi. Šta očekujem? Očekujem da dobro razumemo šta je. Jeste primetili još jednu stvar u Srbiji? Šta god da se desi u svetu, Rusija, Ukrajina, rat, Bliski istok, ceo svet gori. Mi Srbi, ništa nas se ne tiče, mi samo hoćemo živimo bolje. Ne moramo ni da radimo više. Izvinjavam se što sam brutalan prema sebi prvo. Ja ne radim više, a plata mi je veća. Ja ne radim ove godine više nego što sam radio prošle godine, a plata mi je značajno veća. Je li to fair, nije fair? Nema veze šta se zbiva u svetu, mi ćemo živjeti bolje. Pa nećemo. To će da ima užasne efekte na nas. Užasno. Gledat ćemo koliko možemo da se čupamo, vadimo, srećemo, imamo para na računu, čuvali smo te jastuke, imamo skoro 6 milijardi na računu, trošit ćemo te pare, jer će doći vreme kad će ponovo da poskupi novac, taman je novac pojeftinio nešto, pale kamate, aj sad još negde da se zarati i to je to. Nadam se da su Amerikanci pogrešili kao što su pogrešili onomad oko nas. Nadam se, a da li su ili nisu, vidjet ću. Govorili ste predsjedniče o litijumu. Moram da vas pitam kako komentarišete izjavu lidera pokreta Kreni promeni Save Manojlovića da pre skupštinske rasprave o litijumu vi morate prvo da odete u Nemačku, da se sastanete sa Olafom Šolcom i da sa njim dogovorite detalje oko toga kako će se realizovati projekat. A pogledajte s kakvim ilažovima imamo posla. Sednica je trebalo da bude juče. A oni znaju da u Nemačkoj imate događaj neki u Hamburgu, pa imate berlinski proces, kako se to zove, berlinski proces zove. I oni to znaju, svake godine u oktobru to imaju. I sad kao, znate, mora neko da ode ko Šolcu. Ne tiče se te teme uopšte. Tiče se svih drugih tema. Ja se nadam da ću posle toga, za nekih mesec i po dana, je li tako, Tanja? Mesec i po dana bi trebalo da idem sa Šolcom da obiđem ovo u Saksoniji. Ali naš narod kaže što je tikva praznija, to je bezobraznije. Što je manje znanja i obrazovanja, to su pametniji, to sebi daju za pravo da govore, da izgovaraju što je moguće više neistine i gluposti. Ne konsultujem se ja sa Šolcom oko toga. Sa Šolcom se konsultujem oko svih drugih stvari.
koje su mnogo važne za našu zemlju. Kad se ne viđam sa Šolcom, onda sam izolovan. Kad se viđam i sa Šolcom i sa Makronom, onda valjda moram s njima da se dogovorim nešto iza leđa svom narodu. Ja ništa ne radim iza leđa građanima Srbije i svom narodu. Nikada nisam bežao ni od jedne teške teme. Samo što ja, znate, moram da objasnim ljudima da ne smemo da dozvolimo onima koji bi Srbiju da vrate u pećine i u srednji vek, da upravljaju voljom našeg naroda, da vladaju Srbijom, već da oni moraju da ostanu u dubokoj senci. Da li se to nekome sviđa ili se ne sviđa, šta ja tu da radim? A inače, da vidite kakav mi je raspored. Treba da idem u Crnu Goru, u Dubrovnik. Tamo dolazi valjda svi ovi iz šireg regiona plus Zelenski. Treba da dođe Erdogan. Treba da idem, u međuvremenu pre toga treba da idem u Hamburg. Pa posle toga opet treba da idem u Berlin. Pa mi dolazi iz Ekvatorijalne Gvineje, pa iz Esvatinija, pa iz Somalije. Pa u međuvremenu dolazi to sve u narednih 30 dana. Ne znam. Ne znam ni kako ću da uspijem, ne znam. Eto. Za oktobar ću da zaradim platu uvećanu. To je sigurno. Tako da. Imam ja dva pitanja za vas. Sami ste spomenuli malo pre da je Srbija jedna od 24... Uzre samo da znate, Amerikanci potroše 2 sata i 47 minuta dnevno od 8 sati radnog vremena na gubljenje vremena. Mi potrošimo više od 3 sata. Samo da to imate u vidu. Prosečno. Dva pitanja za vas. Sami ste spomenuli malo pre da je Srbija jedna od 24 punopravne članice CERN-a, a s druge strane treba napomenuti da je Srbija jedina zemlja na Zapadnom Balkanu koja je punopravni član CERN-a. Da li to ukazuje da je CERN prepoznao Srbiju kao važnog partnera? I drugo pitanje, verovatno ste čuli pretnje koje su, učasne pretnje koje su stigle Tanjugu putem maila. U tom mailu se navodi da će svi novinari naše medijske kuće koji dođu na tlo Kosova i Metohije dobiti metak u potiljak. Takođe upozoravaju da prate rad svih naših novinara. Da li možemo da dobijemo vaš komentar? Proverit će naši nadležni organi prvo da li to zaista dolazi sa Kosova i Metohije ili najčešće to dolazi iz Švajcarske, Nemačke, Austrije i drugih. Ustanovili su da je došlo sa teritorije Albanije. A sa teritorije Albanije? Pa znači nije sa Kosova i Metohije. Možda je neko ko je napustio Kosova i Metohije i potišao u Albaniju. Proveravat ćemo i razgovarat ću sa našim organima da se vidi kako je mogućnost gonjenja takvih lica, ali vi se osjećajte slobodno i radite svoj posao. Šta je veše prvo pitanje? Radio Moras. Srbija je jedina na Zapadnom Balkanu. Da, okej, dakle, tu je veliki posao uradila Ana Brnabić i mi smo mnogo uložili i trudimo se da budemo prisutni. Ja sam bio na prvom summitu World Minds u Švajcarskoj, mi smo s Ursulom Reynolds, ja sam je doveo u Srbiju. Počeli smo da radimo na dualnom obrazovanju i to je ono što nam pruža ne beznačajnu prednost u odnosu na druge. Nismo mi odjednom pretekli i Crnu Goru i Severnu Makedoniju i Bosnu i Hercegovinu zato što smo umeđu vremenu postali mnogo marljiviji i zato što smo promenili određene stvari, sistem promenili i na drugačiji način se ponašali prema našoj industriji. Ukoliko bismo bili još marljiviji, ukoliko bismo više radili i više učili, onda sam siguran da bismo mnogo napred otišli. Zato ćemo tome da se posvetimo. Ali, kako vam kažem, svi ćemo morati sebe da menjamo, uvek polazim najpre od sebe. Držeći sebi pridike i ljucom na sebe, da to budem sasvim iskren, zato što nisam dovoljno uprko svemu vremena provodio na poslu, a mogao sam više i nisam sobom zadovoljan. I voleo bih da i drugi ljudi imaju takav pristup. Mi zadovoljni razvojem, kada reču o to jest ulaganjima u nauku, u razvoj IT sektora, razvoj veštačke inteligencije u Srbiji? Nikada to nije dovoljno, ali ću vam ja reći. Vi danas imate neke poljoprivrednici štrajkuju. Znate, oni su nama govorili sa 3,5 na 4. Pa dođite do 5%, to mora da bude, to je naš san. Evo mi dođe smo do 7,3%. I nije dovoljno. I nikad neće biti dovoljno. Zato što u stvari učimo ljude da sve dobijaju od države. Kad učite ljude da sve dobijaju od države, samo će više tražiti. To je kao sa našim klubovima. Sad mi recite, šta ako Boga znate šta da radimo, Partizan ako ne uplati, na primer, u narednih 7 dana 10 miliona evra, a nemaju prebijene pare, a to sad više nije milion ili dva da im date, nego 10 miliona evra,
I šta da radimo? Od koga da uzmemo 10 miliona evra? Ako ne uplatite, Vučiću, kriv si zato što naš Partizan ne igra. Kako sam ja kriv što je neko loše upravljao ili što su bili loši rezultati? Nije ni važno, ti si kriv i to je to. Zato što smo ih naučili, zato što smo naučili tako isto i sa Crvenom zvezdom u pojedinim sportovima i tako dalje. Dakle, sa njima najviše, sa Partizanom i Zvezdom, pošto oni najviše dobiju. Sada vas ja pitam, da ne pričamo o drugim stvarima. A kažete mi, molim vas, kad ih naviknete na to da država daje, i svake godine onda očekuju da će država da dođe da uplati neku licencu, da uplati nešto ovo, da uplati nešto ono. Da ih nismo to naučili, oni bi se trudili da to pronađu sami. Ko je kriv? Pa ja sam kriv. E tako smo naučili i sve druge, da samo čekaju kako će od države da uzmu više para. E zato što, ako nećeš da mi daš više para, onda ću da dođem da te bijem. A onda ću da dođem da te blokiram, da ne možeš da izađeš sa svog radnog mesta. Ti si mi kriv što mi ne daš pare koje ne pripadaju meni, ali ja tražim da pripadaju meni. Nije dovoljno prosveti 50% više nego što dobiju lekari. Pa koliko više? A odakle? Odakle? Da uništimo svoj budžet, da uništimo svoje javne financije. Okej. Okay. Nije problem, evo, vratite sve druge, pa ponovo neka nam kurs varira na godišnjem nivou da dva puta za 50% vrednosti izgubi, nije nikakav problem. Vratite one ponovo 550.000 ljudi da izgube radna mesta, vratite ljude koji će da vas lažu da je to sve moguće, koji će da vam kažu da je država jedan ćup iz kojeg možete da izvučete para koliko god želite. Ne, nije. I neko to mora ljudima u Srbiji da kaže. Neko to mora da kaže i našim sportskim klubovima. Super, ja ću da kažem, kad sam već peder, nek budem peder po 100 puta i nikakav problem sa tim nemam. Neće niko drugi da kaže. Jel imate nekada, evo, pitajte ljude sa RTS-a, pitam sve druge, kažete mi, postoji li neki štrajk, neki protest da nije bio podržan? Od strane naših medija. Jedan mi recite. A onda kažu, pa što nemamo veću platu? Pa nemaš veću platu zato što smo te pare dali na nekom drugom mestu. A vi mislite da svako može da dobije više? Pa ne može. Ne može. Ne možemo da imamo 10 milijardi evra veći budžet od onoga što smo zaradili. Tako da, mnogo toga ćemo morati kod sebe da menjamo. A ovo što su svi se plaše novog rata, svi se plaše novog sukoba, razumljivo, ogroman problem. I ode opet ekonomija u propasti, sve što smo radili, sve što smo zaradili, sve što smo stekli, Bog zna kako će to sada završiti. Ali ostaje da se borimo i nema tu šta. Ovo danas inače, jedan lep događaj, sve što ste mogli da vidite bilo lepo, ali kad morate da razmišljate o svemu drugom i morate se takmičiti. To je to, tako da nije naša zemlja u lošem stanju, ali mnogo, mnogo ćemo morati kod sebe da menjamo. Mnogo da ulažemo u visoko obrazovanje, a ne tiče se plata, tiče se promjena, brojnih promjena i tiče se dovođenja i stranih univerziteta, i stranih fakulteta, i drugačijeg školovanja, i svega drugog, i ne ono što smo pre 30 godina naučili. Sad ja sam naučio tamo 93. to što je trebalo da naučim i sad dosta. Nema više učenja. Moraš da učiš svaki dan. Nećeš da učiš, propao si. Idi u penziju, odmah ne zauzimaj mesto onima koji mogu da idu u korak sa vremenom. Tako da, to je to. Hvala, srećan rad. Iz novine Le Canton Vincent. Izvine za jezik. Što mislite o dijalogu među Kosovo i Srbije? A vi ste odavde iz Švajcarske, Albanci. Da, da, da. Da li ste optimist da uskoro budite na 100 Albin Kurtija? Gde smo, daleko ili blizu? Da, da se razumemo. Zato u Beogradu se priča u rat i u Prištini priča u rat za rat. Nažalost, izvinite. U Prištini se priča o ratu, u Beogradu se ne priča o ratu. Kao što ste videli, ja sam sve vreme pričao o razvoju Srbije, o tome kako moramo da se menjamo. Ljudi koji bi da ratuju ne razmišljaju o tome kako da menjaju svoje navike, kako da rade i uče više i kako da prave univerzitete i fakultete drugačijim i boljim. Mi ne volimo da ratujemo i ne planiramo da ratujemo. Mi samo želimo da sačuvamo svoj ustav, svoje vitalne nacionalne i državne interese, poštujući Albance, razgovarajući i rešavajući probleme kroz dijalog. Plašim se da dijalog nismo imali, upravo zato što jedna strana, a to nije srpska, taj dijalog nije želela.
Ali dobro, verujem da će se promeniti prilike u budućnosti i da će neko dobro razumeti da od dijaloga mogu svi da imaju korist i od kompromisnih rešenja, a to da se pretnjama stvari rešavaju etničkim čišćenjem Srba, pre svega sa severa Kosova i Metohije, to nije ozbiljna politika i ona neće doneti dobre rezultate. Tako da... ima 20.000 Albanaca iz Južne Srbije, iz Preševa. Dobro. Iz Preševske doline. Dobro. Plus toga u Preševo ima manifestacije, proste ima demonstracije protiv, kako kaže, diskriminacije od strane Srbije. Da, mi pažljivo slušamo sve ljude u Preševu i Bujanovcu, sve njihove primedbe i trudit ćemo se, uskoro ću ići da ih posetim. Ja mislim da su to više demonstracije koje se tiču gubitka vlasti prokurtijevskih snaga u Bujanovcu naročito, i ne sviđaju im se Albanci koji su na vlasti, doduše zajedno sa Srbima u Bujanovcu, tako da to je pitanje demokratsko, ali nemamo problem. Kod nas su demonstracije, znate, za razliku od situacije u Prištini, dozvoljene, i kod nas je normalno da neko demonstrira i mi nemamo problem kada Albanci demonstriraju. Pažljivo slušamo sve njihove primedbe i smatram da je najvažnije da dovedemo nekog od velikih investitora, naročito u Bujanovac, ali i u Preševo. Kao što znate, išao sam da otvaram i porodilište u Preševu. Išao sam u nekoliko navrata u Bujanovac i činio da budu jednako asfaltirana i srpska i albanska sela. Uskoro ćemo da obnovimo jednu školu i mnogo novca uložimo u jednom od albanskih sela. Nemojte me držati za reč da li je Končulj ili neko drugo. Tako da nastavit ćemo da uložemo novac, da pomožemo narodu koji dole živi i da nastavimo zajednički život. Hvala. Da li sam se pozdravio sa rukama? Nisam se pozdravio nikako sa Albinom Kurtijem, tako da pretpostavljam niti je on nesrećan zbog toga, a ni ja nisam zaplakao ni jednom. Sve najbolje vam želim. Hvala vam najljepše.